350 km plus još 100 km jer smo omašili put, jer smo pogrešno skrenuli. Znači ukupno 4,5 sata mi putujemo ukupno. Nalazimo se u Prigrevici, ne Pregrevici, nego Prigrevici kod Apatina. Gladna sam, umorna, iscrpljena. Put je bio jako dug i evo nas stana na... Sad ćemo da uđemo. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Milano. Tu me čekate? Tu, tu. E, lepo. Ajde. Videli se da smo nišli. Ajde, polako. Znate koliko smo dugo putovali, sad smo omašili put, pa skretanje, pa kao Duško Dugovuško, ono, kod Albuquerquea, kad ne smo. Tu, pa ajde, zgodim. Dobar dan. Dobar. Ja sam Nataša. Milano. E, drago mi je, Niko. E, ajde da se smestimo. Dokumentarno Milenko Petrović. I kod mene u životu se desile specifične stvari u vezi toga, zato što u kratko vreme mi je umrla i majka i otac, i otad mi se život, kako da kažem, promenio, nije promenio, ali kao nisam izgubio samo pouzdanje, nego nekako osjećam se drugačije skroz. Ja se zovem Izabela Petić. I odrasla sam u domu. Najviše mi nedostaje tako kad dođem iz škole da vidim roditelje, da njih čujem glas, a ne ovako. Moj otac je puno puta govorio kroz svoj bes da ja nisam njegova ćerka, da ja nisam njegova krv, da nemam ni nalik na njega. Skoro sam čuo od strica da kažem da se pojavila moja sestra od oca. Ja bi iskreno volio da se to utvrdi, da ja jesam njen brat, a da je ona moja sestra. Po pričama saznajem da bi mogla da imam polu brata. Kad bi saznao da imam polu sestru, to znači da ne bi bio sam, da imam još nekoga sa strane. Kada bi saznala da imam brata, iako imam sestru, značilo bi mi puno. Jer smatram da bi napokon imala nekoga svog, s kime bi mogla o svemu i svačemu popričati, da bi ja njemu bila podrška u životu, a i on meni. Ovo je lepa i tužna priča u isto vreme. Dva Milenka, jedan tek što je punoletan, jedan malo stariji. E sad prednost da damo ovom starijem. Da počnete da mi ispričate priču u kakvom ste vas dvojica srodstvu i... Pa, ja sam njegov stric. Imao sam starijeg brata, on je 52. godište. On se, stariji se malo oženio, po starije dane je dobio maloga. Međutim, pre 3 godine, 3,5 godine, umrla je Snaja od raka. Ni dvojci su ostali sami. Ja sam im kupio stan u Koženičke stanice tamo. Ostali su sami. Posle kraćeg vremena, verovatno tuge za ženom, i on je na srce bio bolestan, umra i on. Ostaje mali sam. I kad su oni pomrli, normalno da djeće, prihvatit ću ga ja, ostaje sa mnom. Tebi je gubitak roditelja u tim godinama naravno teško pao. Pa da, jako. Kakvi su bili tvoji roditelji? Pa dobri, dobri prema meni. I šta da kažem dalje, malo su bili stariji, pa... Malo je bio veći taj jaz generacija. Pa to. Nisu te baš uvek razumeli. Pa da. A kakav je stric prema tebi? Pa dobar je. Ja i moj stric, šalimo se stalno kad... Ako, na primjer, nešto ne uradim dobro, on kaže nije to dobro, popravi se. Ja to popravim i... Tako se... Dolazimo u neki odnos da se dogovorimo sve. A više drugarski odnos. Tako da. Skrinčimo se. A čekajte sada, vi kažete moj sinovac, on kaže moj stric,
A mi došli da proveravamo neki DNK. Ti, ja sam ti pričao o čemu se radi, ti znaš. Pa da. E, to sam ja tebi napomenuo. E, sad ću vam ja reći. Pre nego što je brat se oženio drugi put, on je, šta ja znam, u 48. godini, mlađe u ženi je našao jednu iz Zapatina i oni su živjeli u Prigrevici. 2,5-3 godine su i radili su zajedno u Žariji. Što ona bila mlađa, da u željna života, čega, nemam pojma, ona je otišla od njega. Umeđu vremenu, taj rat je bio 90. godine, 91. kada je počeo taj rat. Pričate mi za vašeg pokojnog brata koji je našao neku ženu pre njegove majke. Pre njegove majke, jesu, pre njegove majke, da. I kažem, živjeli su 2,5-3 godine zajedno i ona je otišla. Tako da se to zaboravilo, di je, šta je. On je otišao na ratište, posle jedno 6-7 godina slučajem nekim, u novinama smo pročitali večernje novosti. Petić prvo Slavka udavila dete. I onako bolje se zavilo Petić, vidi isto prezime. Malo bolje kad smo pročitali sve o čemu se radi, stvarno istina, udavila dete, dobila 7 godina zatvora, kao stavila jaskog na glavu, šta ja znam, malo duže zadržala i... I ništa se od onda nije čulo, o njoj niko je nije čak ni spominjao. Gdje, šta ja, što su prošle godine. Dok nije pre jedno deset dana... Vi ste u tom trenutku povezali da je to bivša supruga vašeg rođenog brata? Kako ne, piše da je iz Zapatina, Petić proslava godište i tačno smo znali ko je i šta je. Znao, mislim, malo je Prigrev, Zapatin, to je blizu, zna se ko je, šta je. To bi se tu iznadli, ali prešli smo preko toga. Jer prošla je godina dosta, 7-8, kako je ona otišla. Međutim, pre desetak, 15 dana, zvala me jedna... Mlađi ženski glas preko fiksnog telefona, je li to stan Petić Miroslav? Rekao, ne, ovdje njegov brat, Miroslav je umro pre 3 godine. I onda ona meni ispričala da li bi ja hteo doći do nje, da vidim da se nešto... Ali ja sam načuo nešto pre toga, preko Facebooka, neko mi je pričao, da li ćerka, nemam pojma o čemu se radi, da imaju neke dvije sestre, Petić, rekla ona Izabela i šta ja sam, ne znam koja je ova druga, zaboravio sam. Ja stvarno ušao do nje da vidim u Sombor, rekla mi je di je, rekao doću da vidim o čemu se radi, nije mi daleko Sombor, tu 15 km, da vidim o čemu se radi. Stvarno, ko sam pogledao, sačekala ispred vrata, mala isto, ako buradu, šitnako, nešto... A ona vam je rekla da je ona ćerka vašeg pokojnog brata? Da, ona sumnja, rekla mi je da je ona, njena mama, da je kad se udala u Sivcu, kad je otišla od mog brata, udala se u Sivcu, da je i tak ti problemi šta su bili, objasnila mi je kako i to dete, šta ja znam. Ja sam joj rekao, onako krijući, bukvalno kad sam ja pričao, rekao, pa čuo sam ja da je ona i neko dete kao udala. I onda je ona rekla, da, ja sam imala 6 godina, ona ga nije udavila, nego je udarila džezmom za kafu, malo veća. Dobro, ona je imala 6 godina, možda je njoj ta džezma izgledala velika. Udarila ga prvo po glavi, pa ga je onda jastukom kao prignječila. I to mi je ona pričala da je dobila 7 godina zatvora, da je posle 5 godina pobegla iz zatvora, pa da su je oni ponovno vratili nazad i mislim da skratim tu priču. Ali mi je rekla kad je imala tih 6-7 godina, kad je mama bila udata za tog drugoga, iz Sivca čovjeka, da je on uvek govorio nisi ti moje dete, jer ona ima još jednu sestru. Nisi ti moje dete, ti si donešena tu i tako. To mi je mama sve pričala. I onako gledajući gledam facu, mala bebljuška s tistom, kubu razlijek. I onda sam... Ona me zamolila, udata je u Somoru već 3 godine, rekao, kud bar nisi pre 3 godine javila, on je bio živ. Mogli smo da njena svekrva je to kao pokrenula, jer mala je uvek govorila, ima samo želju da sazna tačno ko je otac. Jer ovaj uvek govorio da nije. A umeđu vremenu, njena mama je napustila i njih. I oni su od 6-7 godina, oba dve sestre ošle u dom za nezbrinutu decu. A mama je ošla sa sledećim. Kao sad i u Hrvatskoj ima tamo još troje dece. Vi hoćete da mi kažete, u trenutku kada je ona otišla od vašeg brata, tada je bila trudna sa njim. Ispada da je tako. Pa, otprilike po godini rođenja, kad je mala rođena, kad je, to je to, tu 2-3 meseca, da li je bila trudna, ne znam. Ali tu mi je nešto sumnjivo. Ja malo ništa nisam teo govoriti dok se mala nije pojavila, ja nisam ni ja pre svega znao. Onda sam mu rekao, po svojoj prilici objasnio sam mu da je brat moj pre njegove mame, da je imao bio ženjen, to je i on znao kroz naše priče i tako. I da se pojavila kao polusestra njegova. To smo mi došli da ustanovimo, da li on ima polusestru po ocu. Da, da, da. Da se utvrdi da li je to tačno ili nije.
Kako se ti osjećaš povodom svega ovoga i da li bi ti voleo da ona jeste tvoja polusestra? Pa kako ne bi voleo, voleo bi da saznam da li ona jeste moja sestra, zato što sam ja sad trenutno, kako da kažem, sam, nemam ni brata ni sestru, ovako preko roditelja. A istino, iskreno bi volio da saznam da li ona meni sestra ili nije. Više, ja svim polako sam objasnio postepeno o čemu se radi, ajde opet imam godina, ali da mu objasnim. Bilo mu je drago, volio bi da ima, normalno. I ona je čak s njom kad sam pričao i ona bi bila sretna. Ona te pogotovo nema nikog koliko sam ja vidio. Ona baš nema nikoga. On bar ima, a ona nema baš nikoga. Tako da meni čisto bilo drago. Jer to nije ono priče, sad ona traži, umro je otac, treba neko imanje. Ona je samo rekla, meni ništa ne treba, samo da znam ko mi je otac. Bila bi presretna. I bilo mi jako žao nikad se je vidio, mislim. Bilo šta da se desi, mislim. Jako mi je žao bilo. Zbog čega vam je bilo žao? Ma kako, neću. Mislim, vidio sam... Pa kad vam pokažem slike od brata i nju, bit će vam sve jasno. Mislim, i bez tog DNK. I bez tog DNK. Njegov lik je bio pred vama. Da. Da. I ponašanje sve isto. Sve. Milenko i Izabela bi mogli da budu brat i sestra po ocu. Dečak je pokazao fotografije pokojnog oca i majke. Stric potvrđuje veliku sličnost između devojke Izabele, koju je nedavno upoznao, i njegovog brata. Nataša će se uskoro uveriti u to. Plastiku za domaćinstvo, papirnu galanteriju, alu... Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Nataša. Jovice. Ja kod vas. Da. Pa ovde neka žurka. Pa, kako da, slušam u što kažem. Naš bebe radio puni. A što držite radio napolju? Pa tako, to nam je ceo dan da svira muzika, da se kako slušamo i da... Pa dobro, nije loše. Ajde uđemo, mnogo je hladno. Mnogo je hladno ovde u ravnici. Da, baš zahladilo. Hop, hop, hop. Da, radio napolju, nije loša fora. Dobroveče. Jao, što je hladno, ja sam Nataša. Ćao. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Pa eto, dobro. Jako interesantno ovo radio napolju. A to stalno. Je tako. Ovo je trudno uveče. Nije loše. Da. Vi ste? Zao. Vi ste zao? Ja sam svekrva. A vi ste svekrva? Jeste. Dobro, ajde sad ćemo da sednemo pa ćemo svi da pričamo. Ajde. E, to mi samo kažite. O, dobro, ja ću ovde. Ti si Izabela Petić. Da. I ti si nas pozvala da ti pomognemo. Da. Odakle ti ideja da nas pozoveš i kako je došlo do toga? Ja, kako bih rekla, kad sam se verila i prešla vamo, uz pomoć svekrve, sam doznala nekih pričica i uz pomoć mojih sam iskopala neke stvari vezane za mene i za moju prošlost. I zadnju priču koju sam čula bila je da moja majka je u Sivac došla trudna sa mnom, gde sam ja želela da imam svoju porodicu i da upoznam već jednom i svoju celu rodbinu. I imamo, mislim, u kući imenik gde je moja svekrva često tela da pozove tog Miroslava Petića na kojem se ja vodim. Moje prezime se vodi na njega. I ubeđivala me da zovem, međutim, ja nisam imala hrabrosti. Ja ću početi. Ajde, smiri se. Dosta.
Ajde. Samo se smiri i polako ću. Kada ste vi nju upoznali i zaljubili se. Da. I verovatno ste pričali koju je otac, koju je majka. Da, da. Odakle, šta je, ko je. Šta je ona vama u tom trenutku ispričala? Pa, ona je, kad se nju upoznu, to, da krenem sada kako je ovaj upoznu. Od početka. Od početka. Ona je bila u domu. Iz doma je izašla u... Izašla je, došli su kraj, što kaže da mora izaći iz doma. Bila je na stanu, živjela je na stanu, više nije mogla na stanu biti. Onda je sestra moja, Branka Drgečić, koja je radila u domu, ona je nju prihvatila kod sebe i bila je kod nje i živjela. I tu je onda, aj poznajmo se, kaže kolega, to je moj najviše krenuo, da se upoznamo mi, jer ja nisam imao, što kaže, supružnicu, da se upoznamo pa da krenemo, da probamo, da vidimo može ili ne može. I tako sam, što kaže, upoznali smo, zaboljeli smo se 3 mjeseca i tu je krenulo, što kaže, došlo je kod mene i eto već 3 godine je tu. Ali to nas je kopalo, zašto je ona Petić? U redu mi je da piše na papiru da si ti Petić, a otac ti je bio Bela Urin ili već kako. Ali šta je to čega se ti sećaš? Ko je tvoj otac, ko je tebe odgajio, čija si ti ćerka? Mene je odgajio Bela Urin. Majka je, još dok sam ja bila mala, ja imam još jednu sestru, imala bi još jednu sestru, to jest ova trenutno sestra nije sa mnom. Po svakom gradu je. Treća sestra je, majka je ubila. I ja sam sve to gledala. I posle toga kad se sve to desilo, otac se prema meni ophodio. Ne kao prema mojoj sestri. Tu je bilo i maltretiranja i svakojakih problema. A kakva je razlika bila u očuhovom ponašanju prema tebi i prema tvojoj sestri? Zato što ona imala sve. Šta god je poželjala, ona je dobila. I kasnije, posle nekog tog vremena, mama je među vremenu, kad se sve to desilo, i u zatvor otišla, jer su je našli. Onda je centar za socijalni rad, nas u Sivac, stari, kod nekih da budemo usvojeni. Međutim, to isto bilo problema. Mi smo bile usvojene, ali i tu je bilo sa strane te žene maltretiranja. Milenko mi je rekao da je čitao u novinama da je neka žena ubila dete i po imenu i prezimenu je prepoznao da je to bivša žena njegovog roditelja. To slučajno uradila. Ja sam mu samo rekla da nije slučajno, jer nijedna majka, i kad je nervozna.
Neću staviti. Ne, nemoj. Izabela se sa mukom prisjeća tragičnog događaja. Da li tvoj lep period počinje kad upoznaš Jovicu? Da. Kakvi su oni prema tebi i kako ti je sada u tvojoj novoj porodici? I da li njih smatraš zapravo za svoju pravu porodicu? Da. Prihvatili su me jako lepo. Znaju i odakle sam i šta sam sve prošla. I uvek su tu uz mene. Kako šta treba. Ako ne grešim, tvoja svekrva je pokrenula sve ovo i dala inicijativu da mi dođemo i da se to sve utvrdi. Da. Vi ste znali za celu njenu priču i znali ste da ona želi da nađe svog biološkog oca jer joj je očuh negde i govorio da ona nije njegova ćerka, kako mi je Milenko ispričao. Po prezimenu iz matničnih knjiga rođenih videla sam da je piše Miroslav Petić i uzela sam rokovnik koji smo dobili od pošte i pronađem Petića 4 u Apatinu. Kaže Mezi, ajde da da vidimo. I stvarno mi je jako žao što nisam ranije, jer možda bi bio živ. I on je pre 3 godine umro i jako mi je žao što nije. Ona je samo htela da se zahvali tome čoveku koji je dao njoj prezime. Mislim, ona stvarno je samo to želela. I stvarno je htela porodicu. Svi se mi skupimo ovde, ona je sama. Nema nikoga. Ali sada postoji možda mogućnost da imaš polubrata po ocu. Da. I za to sam isto nedavno čula da sam bila jako iznenađena. Jer za to nisam znala. Ja sam znala da imam sestru, Andreju, i da imam sestru što je mrtva. Nisam znala da postoji brat. Dobro, da bismo ovo sve utvrdili, ja moram da ti uzmem vis. E, tako. Kako se vi nosite sa ovom Izabelinom životnom pričom? Iskreno ću vam kazati, ja znam da je teško. I mogu shvatiti koliko mogu. A neke stvari ne mogu shvatiti kad ja nisam u tome odrasla. Ja sam odrasla u porodici. A znam da je teško i pomažem i shvaćam je u svim mogućim merama da je pomognem. Ali stvarno, ja sam porodica odrasla, ja ne mogu možda potpunosti njenu da shvatim. Ali neke stvari, kad je teško, sednemo, popričamo, pustim, ajde sad ćemo razgovarati, sešćemo i... Ali drugo ja... Ne mogu je biti ni majke, ni otac, ni... Ja sam shvatila da ste vi puni ljubavi prema njoj i da joj stvarno pružate i podršku i ljubav. A kakva je ona prema vama? Ja. Dobro, da. Nema nikakve. Nema ništa sa njom, onda. No, dete, ja sam joj rekla, ja sam te mogla roditi. Mislim, onda je 20 godina sve manje starije. Tako da sam ja nju mogla roditi, mislim. Onda znam da njoj tako nekad uzme bubice pa me sedne u krilo i... Mislim... Mazi se. Mazi se. Da biste vi voleli da ovo jeste njen brat? Dragi volja. Da ona ima ipak nekoga svoga. Ona sada nema kontakta ni sa sestrom, ni sa majkom, ni sa kim. I kad je došla, onda je otac i umro. 2013. Kad je došla, onda je otac i umro. Da, 3 godine. A to mi je dan dana žao. A očuh, da li imaš kontakte s tim očuhom? Idem, obilazim ga. Zbog čega, ako je on bio takav prema tebi, kakav si rekla da je bio? Nas. Ima još odnos. On je tebi često govorio da ti nisi njegova ćerka. Sad, kad u ovim mojim godinama sednem i razmišljam, tim svim kako se šta dešavalo, pomalo mi ga i žao. Jer on je doživeo infarkt, gde mu je cijela strana ukočena, gde smatram da mu treba moja pomoć. Jer moja sestra obilazi ga kako ga obilazi.
jedinu nadu koju ima, to jest u mene. Da mu makar dođe u posetu da ga vidi. A da li ti sada govori da si mu ćerka ili da li je promenio priču? Da. Tražio je čak i da odem s njim, da rešimo papire, da uzmem njegovo prezime, da ja nisam pristala na to, da sam mu rekla, mogu si to i ranije rešiti, već ako si stvarno moj otac. A jesi ga pitala sada, kad ja vidim da ti dosta trezveno razmišljaš i imaš odnos prema toj prošlosti, onakav kakav negde i moraš da imaš, ali da. Nije to, nešto ne padaš u vatru, nisi puna emocija. Da li si njega pitala zašto si govorio te stvari, zašto si se tako ponašao prema meni, zašto je moja sestra imala sve, a ja ništa? Pitam ga svaki put kad odem i uvek se kaje. Uvek se kaje, kaže, onako kako sam se prema tebi obhodio, tako sam se trebao obhoditi prema Andreju. Da li si ga pitala zašto si mi govorio da nisam tvoja ćerka? Jesam. I nikad ne dobijem odgovor. Nikad. Ja se nadam da ćemo mi doneti taj odgovor i da će sve biti onako kako je najbolje. Ja se nadam isto. Sada si sa porodicom, da. Imaš ljubav, imaš sve ono što ti je tokom celog tvog života nedostajalo. To je jako teško da se nadomesti, ali je dobro što je sada situacija ovakva, a nije se nastavila u onom maniru. Ništa, mi sad idemo i dolazimo za koji dan sa rezultatima, tada ćemo sve znati. U Centru za genetiku proces analiza se razvija. Ovoga puta utvrđuje se očinstvo preko strica koje će pokazati da li su Izabela i Milenko brat i sestra po ocu. Dok čekam, nekako sam namestila da mi sve bude tu. Kafa, rakija. I sam ovaj ambijent me nekako inspiriše na to da kažem neku poeziju. Još si tako mala da ti pišem pesme. A nije šala biti dete. Veliki svete, budi joj drug, povedi je u krug, kao Alisu u zemlji čuda. Pokaži joj krošnje duda i jove pored naših reka što slute kišen iz vodu. Doletio joj rodu. Ne znam sad baš kako sam ovo uradila, ali znam da gospodin Ševa jako dobro govori poeziju. Mislim, baš se radujem što sam uspela da konačno u ovoj emisiji pokažem malo i svog glumačkog talenta. Ah, kao i svaki drugi glumac, ja volim da uživam u dobroj kapljici. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Jeste stigli? Ćao, dobar dan. Evo, izvoli, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Sedite. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Nije reći ovo dobro. Malo zima, dobro. Malo zima, da. Pa zato sam ja i uzela jednu rakijicu. Eto. Ne znam sad, možda vi kad završimo onda da popijete. Da ne krenemo sad s ovim poručivanjem, trajat će dugo. Da, jesi dobro? Jesam. Ti? Uvek. Uvek si dobro. Vas dvoje ste se sad prvi put upoznali. Da. Pa kako to izgledalo? Nisam bila tu da vidim. Pa došli smo ovdje ispred i stric nas je upoznao. Pa delovali se kao da spali s Marsa obodne. Pa pravo da vam kažem, i sad onako blizu su u tom stanju. Jel imate jedno drugo nešto da kažete, da pitate, da se ispričate nešto? Čekam rezultat da vidim. Šta ti misliš, šta je u koverti? Pa, po mojoj proceni mislim da je pozitivno. Izabela? Ne znam. Mislim isto pozitivno. A to sam nešto nesigurna. Ne znam.
To je neki strah. Neki strah. Kad smo mi otišli od vas, jeste malo razgovarali sa Izabelom. Šta je pričala, šta kaže? Pa volala bi. Volala bi da je, što kaže, da je bude, što kaže, da je s ove strane, da ima već nekoga pored sebe od rodbine. Pa dobro, ima vas. Da, ima mene, da, ali opet rodbina je isto. Rodbina? Jeste. Da, ali ima ona stara, kaže, Bogu hvala pa prijatelje biramo sami, a rodbina nam je dodeljena. Ima i to? Ima. Šta će biti ako su rezultati negativni? Kako mislite šta će biti? Pa onako, kako ćete se osjećati to? U toj drugoj varijanti vas pitam, pošto sam njih pitala sve za pozitivno. Pa ja bi lično volio da su... Da moj pokojni brat, da je njen otac biološki. U što sam bar 1000% siguran. Jer to sam rekao kad sam je vidio s vrata pre 10 dana prvi put. Su isti. Što god da bude, neće promeniti nikovu stvar, ostaće normalno. O dobrim odnosima, upoznali smo se, ali sam ubeđen 1000%. Da ona jeste? Da. Izabela, šta bi ti volela? Volela bi da mi je otac. Biološki Miroslav. Pošto si nas ti zvala, hoćeš ti da pročitaš rezultate. Može. Evo, ja ću ti okrenuti drugu stranu i zamoliti te da pročitaš naglas, jel važi? Može. Evo, ovaj deo gde piše mišljenje, samo ćeš naglas pročitati tu dole. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka izračunata LR vrednost. Moram je ovo zagrati isto. Dobro, čito sve. Otvorena zagrada LR jednako 0.000033 zarez, zatvorena zagrada. Ide snažno u prilog tome da osoba čiji je uzorak obeležen sa Milenko Petić nije stric osobi čiji je uzorak obeležen sa Izabela Petić. Ne znam. Nije mi svejedno. Ja sam bila i po sebi ubeđena da ovaj otac, što mi je da mi nije otac. Šta vi kažete? Kako će se sad dalje odvijati stvari? Pa ne, sve što kaže... Ostaćemo u dobrim odnosima, sve što kaže... Ja ću s njome, pa...
mora me podržavati dalje, da. Jel mislite da će one imati dovoljno snage i da će moći uzdignute glave od sad pa nadalje malo da skupite hrabrosti i snage da nastavi dalje? Moće, što kaže, sa mnom i uz moje roditelje, moće, nastavit će dalje, život, što kaže, ide dalje. Moramo gledati pravo. Ja sam se pitala zašto mi nismo uzeli bris od čoveka koji je u staračkom domu, koji možda zapravo i jeste tvoj biološki otac. Da li onda možemo da kažemo da je on dobar kandidat da bude tvoj biološki otac? Ne postoji sumnja ni na kog trećeg. Ja sam bila u sebi 100% ubeđena da mi Miroslav Petić je moj otac. Jer kao što sam rekla, dok smo pričali, da polako gubim poverenje, iako mi je on najverovatniji biološki otac, Bela Urin, gubim jednostavno poverenje u njega posle svega što se desilo. Ponekad očekivanja mogu da promene celokupnu sliku i da nas dovedu na neki drugi put. Ali ti si meni sama rekla da osjećaš neku vrstu sažaljenja i da pomažeš čoveku koji je u staračkom domu, da ga obilaziš, da brineš na neki način o njemu. Da. Obilazim ga. Ono koliko mogu i šta mogu pružamo. Ali... iako nije zaslužio toliko moju veliku pažnju, koliko ja njemu pružam. Mislim da je važno da imamo toliko veliko srce da praštamo. Da. Milenko, šta ti imaš da kažeš? Ja bih te pitala kako se osjećaš, ali nekako znam da bi ti bilo drago da ona jeste tvoja sestra. Pa bilo mi drago, ali došli su rezultati. Videli smo da nije i osjećamo u dobrim odnosima i idemo dalje. Mislim da je jako važno da se zna istina. Sad možda u ovom trenutku nas ona malo i zaboli, ali važna je. Dobro, to smo najviše išli radi nje. Ja sam volio da se sazna prava istina, ali žao mi je kako je prošlo u životu. Lično bi ja volio da je to bilo kako sam zamislio. Tako i s malim sam pričao i oni može. Ali nismo mi ti koji određujemo i menjamo sud. Da. Ništa. A dobro, šta je tu? Ja vas sve pozdravljam i želim vam svima sve najbolje u životu. Hvala vam. Inače, na svemu. Nema na čemu. Da, ko će popiti moju rakiju? Ja nikad to nisam u životu. Ne, svi odbi. Šta da vam kažem? Izgleda ću morati ja. Za srećan put, živeli. Nešto pre toga, preko Facebooka, neko mi je pričao, da li ćerka, nemam pojma o čemu se radi, da imaju neke dvije sestre, Petić, rekla on Izabela i šta ja sam, ne znam koja je ova druga, zaboravio sam. Ja stvarno ušao do nje da vidim u Sombor, rekla mi je di je, rekao doći da vidim o čemu se radi, nije mi daleko Sombor, tu 15 km, da vidim o čemu se radi. Stvarno ko sam pogledao, sačkala ispred vrata, mala isto, ako buradu, štitnako, nešto... A ona vam je rekla da je ona čerka vašeg pokojnog brata? Da, ona sumnja, rekla mi je da je ona, njena mama, da je kad se udala u Sivcu, kad je otišla od mog brata, udala se u Sivcu, da je i tak ti problemi šta su bili, objasnila mi je kako i to dete, šta ja znam. Ja sam joj rekao, onako krivući, bukvalno kad sam ja pričao, rekao, počuo sam ja da je ona i neko dete kao udala. I onda je ona rekla, da, ja sam imala 6 godina, ona ga nije udavila, nego ga je udarila džezmom za kafu, malo veća. Dobro, ona je imala 6 godina, možda je njoj ta džezma izgledala velika. Udarila ga prvo po glavi, pa ga je onda jastukom kao prignječila. I to mi ona pričala da je dobila 7 godina zatvora, da je posle 5 godina pobegla iz zatvora, pa da su je oni ponovno vratili nazad i mislim da skratim tu priču.
Ali mi je rekla kad je imala tih 6-7 godina, kad je mama bila udata za tog drugoga, i sinca čovjeka, da je on uvek govorio nisi ti moje dete, jer ona ima još jednu sestru. Nisi ti moje dete, ti si donešena tu i tako. To mi je mama sve pričala. I onako gledajući gledam facu, mala beljuška s tistom, kuburaze. I onda sam, ona me zamolila, udata je u Somorović 3 godine. I rekao, kud bar nisi pre 3 godine javila, on je bio živ. Mogli smo da... Njena svekrva je to kao pokrenula, jer mala je uvek govorila, ima samo želju da sazna tačno ko je otac. Jer ovaj uvek govorio da nije. A umeđu vremenu, njena mama je napustila i njih. I oni su od 6-7 godina, oba dve sestre, ošle u dom za nezbrinutu decu. A mama je ošla sa sledećim. Kao sad i u Hrvatskoj ima tamo još troje dece. Vi hoćete da mi kažete, u trenutku kada je ona otišla od vašeg brata, tada je bila trudna sa njim. Ispada da je tako. Pa, otprilike po godini rođenja, kad je mala rođena, kad je, to je to, tu 2-3 meseca, da li je bila trudna, ne znam. Ali tu mi je nešto sumnjivo. Ja malo ništa nisam teo govoriti dok se mala nije pojavila, ja nisam ni ja presio. Dolazimo u neki odnos da se dogovorimo sve. A više drugarski odnos. Tako da. Sprijećimo se. A čekajte sada, vi kažete moj sinovac, on kaže moj stric, a mi došli da proveravamo neki DNK. Ti, jesam ti pričao o čemu se radi, ti znaš. Pa da. E, to sam ja tebi napomenuo, e sad ću vam ja reći. Pre nego što je brat se oženio drugi put, on je, šta ja znam, u 48. godini, mlađe u ženi je našao jednu iz Zapatina i oni su živjeli u Prigrevici. 2,5-3 godine su i radili su zajedno u Žariji. Što ona bila mlađa, da li željna života, čega, nema pojma, ona je otišla od njega. Umeđu vremenu taj rat je bio 90. godine, 91. kada je počeo taj rat. Pričate mi za vašeg pokojnog brata koji je našao neku ženu pre njegove majke. Pre njegove majke, jesu, pre njegove majke, da. I kažem, živjeli su 2,5-3 godine zajedno i ona je otišla. Tako da se to zaboravilo, di je, šta je. On je otišao na ratište, posle jedno 6-7 godina slučajem nekim, u novinama smo pročitali večernje novosti. Petić Prvoslavka udavila dete. I onako bolje se zavilo Petić, vidi isto prezime. Malo bolje kad smo pročitali sve o čemu se radi, stvarno istina, udavila dete, dobila 7 godina zatvora, kao stavila jaskog na glavu, šta ja znam, malo duže zadržala i... I ništa se od onda nije čulo, o njoj niko je nije čak ni spominjao. Gdje, šta je, što su prošle godine. Dok nije pre jedno deset dana... Vi ste u tom trenutku povezali da je to bivša supruga vašeg rođenog brata? Kako ne, piše da je iz Zapatina, Petić Prvoslava godište i tačno smo znali ko je i šta je. Znao, mislim, malo je Prigrevec, Zapatin, to je blizu, zna se ko je, šta je. To su tu iznadli, ali prešli smo preko toga. Jer prošla je godina dosta, 7-8, kako je ona otišla. Međutim, pred 10-15 dana zvala me jedna mlađi ženski glas preko fiksnog telefona, je li to stan Petić Miroslav? Rekao, ne, ovdje njegov brat, Miroslav je umro pre 3 godine. I onda ona meni ispričala da li bi ja hteo doći do nje, da vidim da se nešto... Ali ja sam načuo da ga znao. Onda sam mu rekao, po svojoj prilici, objasnio sam mu da je brat moj pre njegove mame, da je imao bio ženjen to i on znao kroz naše priče i tako. I da se pojavila kao polusestra njegov. To smo mi došli da ustanovimo. Da li on ima polusestru po ocu? Da, da, da. Da se utvrdi da li je to tačno ili nije. Kako se ti osjećaš povodom svega ovoga i da li bi ti voleo da ona jeste tvoja polusestra? Pa kako ne bi voleo? Voleo bi da saznam da li ona jeste moja sestra, zato što sam ja sad trenutno, kako da kažem, sam, nemam ni brata ni sestru, ovako preko roditelja. A istino, iskreno bih volio da saznam da li ona meni sestra ili nije. Više, ja s njim polako sam objasnio postepeno čemu se radi, ajde opet imam godina, ali da mu objasnim. Bilo mu je drago, volio bi da ima normalno. I ona je čak s njom kad sam pričao i ona bi bila sretna. Ona te pogotovo nema nikog koliko sam ja vidio. Ona baš nema nikoga. On bar ima, a ona nema baš nikoga. Tako da meni čisto bilo drago. Jer to nije ono priče, sad ona traži, umro je otac, treba neko imanje. Ona je samo rekla, meni ništa ne treba, samo da znam kom je otac. Bila mi presretna. I bilo mi jako žao nikad sve vidio, mislim. Bilo šta da se desi, mislim. Jako mi je žao bilo. Zbog čega vam je bilo žao? Ma kako, neću. Mislim, vidio sam...
Pa kad vam pokažem slike od brata i nju, bit će vam sve jasno. Mislim i bez toga. Nekako vam bez tog DNK. Njegov lik je bio pred vama. Da. Da. I ponašanje sve isto. Sve. Milenko i Izabela bi mogli da budu brat i sestra po ocu. Dečak je pokazao fotografije pokojnog oca i majke. Stric potvrđuje veliku sličnost između devojke Izabele, koju je nedavno upoznao, i njegovog brata. Nataša će se uskoro uveriti u to. Plastiku za domaćinstvo, papirnu galanteriju, alu... Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Nataša. Jovice. Ja kod vas. Da, da, da. Jesu. Ali ovde neka žurka. Pa, jo, kada, slušam u što kažem. Naš bebe radio čuveni. A što držite radio napolju? Pa tako, to nam je ceo dan da svira muzika, da se kako slušamo i da... Pa dobro, da, nije loše. Da. Ajde uđemo, mnogo je hladno. Da bi mogla da imam polu brata. Kad bi saznao da imam polu sestru, to znači da ne bi bio sam, da imam još nekoga sa strane. Kada bi saznala da imam brata, iako imam sestru, značilo bi mi puno. Jer smatram da bi napokon imala nekoga svog, s kime bi mogla o svemu i svačemu popričati, da bi ja njemu bila podrška u životu, a i on meni. Ovo je lepa i tužna priča u isto vreme. Dva Milenka, jedan tek što je punoletan, jedan malo stariji. E sad prednost da damo ovom starijem. Da pošlete da mi ispričate priču u kakvom ste vas dvojica srodstvu i... Pa, ja sam njegov stric. Imao sam starijeg brata, on je 52. godište. On se, stariji se malo oženio, po starije dane je dobio maloga. Međutim, pre 3 godine, 3,5 godine, umrla je Snaja od raka. Njih dvojica su ostali sami. Ja sam im kupio stan u Koženičke stanice tamo. Ostali su sami. Posle kraćeg vremena, verovatno tuge za ženom, i on je na srce bio bolestan, umro i on. Ostaje mali sam. I kad su oni pomrli, normalno da djeće, prihvatit ću ga ja, ostaje sa mnom. Tebi je gubitak roditelja u tim godinama, naravno, teško pao. Pa da, jako. Kakvi su bili tvoji roditelji? Pa, dobri. Dobri prema meni. I šta da kažem dalje, malo su bili stariji, pa... Malo je bio veći taj jaz generacija. Pa to. Nisu te baš uvek razumeli. Pa, da. A kakav je stric prema tebi? Pa dobar je. Ja i moj stric, šalimo se stalno kad... Ako, na primjer, nešto ne uradim dobro, on kaže, nije to dobro, popravi se. Ja to popravim i... Tako se... 350 km plus još 100 km jer smo omašili put, jer smo pogrešno skrenuli. Znači ukupno 4,5 sata mi putujemo ukupno. Nalazimo se u Prigrevici, ne Pregrevici, nego Prigrevici kod Apatina. Gladna sam, umorna, iscrpljena. Put je bio jako dug i evo nas, sad ćemo da uđemo. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Milano. Tu me čekate. Tu. E, lepo. Videli se da smo nišli. Ajde, polako. Znate koliko smo dugo putovali, sad smo omašili put, pa skretanje, pa kao Duško Dugovuško, ono, kod Albuquerquea, kad ne smo. Tu, pa ajde, zgodim. Dobar dan. Dobar. Ja sam Nataša. Milano. E, drago mi je neko. E, ajde da se smestimo. Dokumentarno, Milenko Petrović. Kod mene u životu se desile specifične stvari u vezi toga, zato što u kratko vreme mi je umrla i majka i otac. I otad mi se život, kako kažem, promenio. Nije promenio, ali kao nisam izgubio samo pouzdanje, nego nekako osjećam se drugačije skroz. Ja se zovem Izabela Petić. I odrasla sam u domu.
Najviše mi nedostaje tako kad dođem iz škole da vidim roditelje, da njih čujem glas, a ne ovako. Moj otac je puno puta govorio kroz svoj bes da ja nisam njegova ćerka, da ja nisam njegova krv, da nemam ni nalik na njega. Skoro sam čuo od strica da kažem da se pojavila moja sestra od oca. Ja bi iskreno volio da se to utvrdi, da ja jesam njen brat, a da je ona moja sestra. Po pričama saznajem